Drago mi je da sam tu sa vama ovog jutra, evo prvi put u ovoj crkvi, iako drugi put u Kavadarcima. Ukoliko nešto ne razumete, onda samo recite, brat, ne razbiram, stani. Ja ću pokušati ono što mogu da kažem na makedonskom, ono što ne mogu da kažem na srpskom. Dobro je da ste dobili ovu knjigu od Darwina do Hitlera. Vrlo je zanimljiva knjiga, zato što govori o tome da ukoliko usvojite određeni pogled na svet, to će odrediti sva vaša dela u budućnosti. Hitler je usvojio evolucionistički pogled na svet i smatrao je da jači moraju preživeti. Smatrao je Jevreje slabima, zapravo nije ih smatrao uopšte ljudskom rasom i zato ih je ubijao. Zato je ubijao ljude koji su bili mentalno oboleli. Zato što je bio motivisan evolucijom, evolucionističkim pogledom na svet. Sa druge strane imate hrišćanski pogled na svet, sa druge strane imate Isusa Hrista, koji je zaista sa njegovim delovanjem, sa njegovim spasenjem je promenio čitav svet. Ja bih voleo da govorim konkretno o jednoj njegovoj rečenici koja je promenila svet. U poslednje vreme sam počeo da se bavim sociološkim problemima u našem društvu i ono što shvatam je da van hrišćanstva, bukvalno hrišćanstvo može nuditi najbolji odgovor na sve sociološke probleme sa kojima se suočavamo u našem društvu. Ja nisam našao nijedan konkretan, dobar odgovor u materialističkom tumačenju ili u naturalističkom tumačenju ovog sveta. I krenuo bih ovo izlaganje sa jednim citatom od jednog sociologa koji govori ovako. Proteklih pola veka pokušavali smo da konstruišemo svet bez identiteta i morala. Moral je sveden na skup izbora u kojima ispravno ili pogrešno je definisano našim osjećajem zadovoljstva ili frustracije. Znači, moralno je prihvatljivo ono što mene čini zadovoljnim. Ako se ja lepo osjećam, to mora biti dobra stvar. Ali ako me nešto frustrira, ako me nešto čini ljutim, to nije moralno, to nije dobro, to nije prihvatljivo. Kada analiziramo društvo u kom živimo, ne treba nam puno da shvatimo da mi živimo u kulturi gde se određuje ono što je dobro zato što sam ja zadovoljan. Znači, živimo u kulturi koja omogućava da ja budem žrtva zato što je nešto loše učinjeno protiv mene ili nešto loše izrečeno protiv mene. I omogućava da budem žrtva, omogućava da naglašavam da sam ja žrtva zato što mi je učinjeno ili rečeno nešto loše. Sociolozi kažu da je ovakva kultura, koju nazivaju kulturom žrtve, zamenila kulturu dostojanstva i kulturu časti. Hajde da vidimo šta su kulture dostojanstva i šta je kultura časti. Zamislite da živite u kulturi časti i neko vas povredi. Neko kaže nešto loše i vi ste uvređeni. I koji je vaš osnovni prioritet? Da odbranite svoju čast. Često ćete javno da se obračunate sa osobom koja vas je uvredila. Sad zamislite, me povredi, kažem nešto loše, ja njemu kažem, aha, hoćeš na duel, uzmem rukavice, videli ste to u filmovima, i lupim mu šamar sa rukavicama i onda, stanemo na ulicu, on 10 koraka u jednom pravcu, ja 10 koraka u drugom pravcu i nakon 10 koraka se okrenemo i ko prvi upuca taj pobedi. I ako ja uspijem da upucam Tometa, onda sam ja odbranio svoju čast. I tako su se ljudi obračunali u kulturi časti. To je bilo važno. Ako se ja okrenem nakon 8. koraka, onda sam zapravo i ubijem Tometa, onda sam zapravo izgubio zato što sam prekršio pravila i nisam odbranio svoju čast. Ljudi su na taj način razmišljali. U 19. i 20. ovo je sad banalizacija, ali dešavalo se i ovo, događali su se i blaže mere, ali ljudi su se javno obračunali. U 19. i 20. veku dolazi do kulturološke promene i razvija se kultura dostojanstva. U takvoj kulturi ljudi najčešće rešavaju konflikte privatno, Tome me uvredi, ja odem kod Tometa i mi se dogovorimo, zagrlimo se i rešili smo konflikt. To je kultura dostojanstva. I javne službe se uključe u konflikt isključivo ako je u pitanju krivično delo. A Tome nije učinio nijedno krivično delo protiv mene, tako da je sve u redu.
U zapadnom društvu vidimo prisutne elemente jedne i druge kulture, ali u posljednje vreme se događa jedna velika promjena. I kao društvo mi smo razvili kulturu koju sociolozi nazivaju kulturom žrtve. U prvom delu ovog izlaganja volio bih da analiziramo tu kulturu u kojoj živimo, a u drugom delu ćemo govoriti koje rješenje ima hrišćanstvo kao pogled na svet da ponudi, ili Biblija da ponudi. U kulturi žrtve narativ je sledeći. Ono što ja govorim dolazi iz ljubavi zato što ja želim svakome dobro. Ono što ti govoriš, a ako ja osjetim da se ti ne slažeš sa mnom, onda me mrziš. Imaš nešto lično protiv mene. I ovakav stav onemogućava neslaganje, ovakav stav ubija slobodu govora u demokratskim zemljama. Kada čovek živi u ovom ubeđenju, uvek je drugi kriv. Ti se ne slažeš sa mnom, ti misliš drugačije od mene, ti si moj neprijatelj, ti si moj protivnik, ti si kriv. Vjerovatno se sreli bivše mlade parove koji su raskinuli vezu ili bračne parove koji su završili svoj brak. Kada razgovarate sa momkom, onda dobijete utisak kao da je momak bio sa jednom vešticom kojoj je jedini cilj u životu bio da upropasti njegov život. I onda razgovarate sa devojkom i onda dobijete utisak da je devojka bila sa samim đavolom. I ako ne zauzmete stranu, onda gubite prijateljstvo, zato što ti moraš biti na mojoj strani. Ja sam uvređen, ja sam tu žrtva, i ako ne zauzmeš moju stranu, onda si zapravo protiv mene, zato što automatski zauzimaš tu drugu stranu. To vam je jedina opcija koja se nudi, ja sam uvređen, ona je mene uvredila, ako stojiš na strani pravde, ti ćeš je mrzeti. Često ćete primetiti kako se neki takmiču. Ko je prošao veće strašne stvari u životu, veći bol u životu? Ja sam u jednom periodu života bio deo jednog društva u koje nikako nisam mogao da se uklopim. Zato što većina tih ljudi u tom društvu su dolazili iz siromašne porodice, imali su jako teško detinjstvo, imali su jako teške roditelje, svaki dan je bila borba neka za preživljavanjem i oni su, ja nisam bio in, znate, mladi kažu ti si in, ti si cool, ja nisam bio cool za njih zato što ja nisam imao teško detinjstvo, ja nisam imao teške roditelje, ja sam imao jednu divnu porodicu i prosto su me odbacili i uvek su naglašavali kako je njima loše, kako je meni dobro i bukvalno to je onemogućavalo druženje. I kad ja kažem nešto, nije to ništa, znaš, ja sam doživao to, se sreli takve ljudi, nije to ništa kada vi podelite neki problem, ma brate, ja razumem tebe, zamisli šta se meni desilo. I onda ljudi se bukvalno hvale sa time šta je njih, koje zlo ih je pronašlo u životu. Na koji način nas kultura uči da je takvo ponašanje normalno? Da je normalno naglašavati da smo doživeli zlo, da smo doživeli uvrede. Predstavio bih to kroz jedan primer koji možda na najslikovitiji način predstavlja gde se mi nalazimo kao društvo. Ja bih mogao da uzem neke primere, situaciju u Makedoniji ne poznajem, u Srbiji mnogo bolje. Mogao bih da uzimam primere iz Srbije, ali to bi bilo možda politički nekorektno, tako da ću uzeti jedan primer iz Velike Britanije. Germaine Greer je feminista, jedan od najpoznatijih profesora u Velikoj Britaniji. Ona je trebala da gostuje na univerzitetu Cardiff sa jednim govorom, trebala je da održi jedan feministički govor, ali jedan od predsednika tog univerziteta je pokrenula peticiju da se otkaže taj govor od ove profesorice. Zašto je pokrenula peticiju? Zato što je Germaine Greer još davne 2009. godine napisala jedan članak o transvestitima u kom je izjavila da je cela ta ideja da se muškarac operiše da bi izgledao kao žena apsurd, zato što muškarac nikada neće biti žena. I smatrala je neetičkim da neko uzima lekove i da prolazi kroz operaciju da bi postao drugi pol. I izrazila je svoju nadu da će se to u budućnosti prekinuti, da će to prestati u budućnosti. I službenik univerziteta je uključio u celu priču i Nacionalni studentski parlament u Velikoj Britaniji. To je jedan parlament gde su predstavnici sa svih univerziteta, studenti,
i one odlučuju u budućnosti svih univerziteta u Velikoj Britaniji. U velikoj meri odlučuju. I tu su doneli jedan predlog u tom parlamentu da se zabrani gostovanje ove profesorice na univerzitetu u Cardiffu, jer je ona, citiram, opasna i transfobična. Ubrzo vodeći pobornik za prava LGBTQ+ populacije, Peter Tatchell, koji se poslednjih 50 godina borio za prava te populacije, za legalizaciju gej brakova i slično, na jednoj pres konferenciji je izjavio da zabrana govora profesorice Greer je pogrešna. Dozvolite joj da govori, kaže on, i onda možete da se slažete, da se ne slažete i da postavite pitanja, ali nemojte gušiti slobodu govora, jer kad se nešto zabrani, guši se sloboda govora. Nakon ove izjave, Nacionalno udruženje studenta mu je zabranilo naredni govor koji je imao zakazan na jednom univerzitetu. I glavni argument je bio Peter Tatchell je homofobičan. Sad, kako je moguće da osoba koja se bori za legalizaciju gej brakova bude homofobičan? To je jedan apsurd i jako loš argument. Tu izjavu je dao predstavnik LGBT pitanja u Nacionalnom udruženju studenta, Fran Colling. Sad, ona je, ja se izvinjavam, ja ću morati da koristim neke izraze sa ovog mesta, ona kao žena voli druge žene. I sad setite se kulturološkog narativa koju smo spomenuli na početku. Ti mene mrziš ako se ne slažeš sa mnom. Znači, šta je ona, na koji način ona razmišljala? Ja sam protiv da German Greer govori na univerzitetu. Peter Tatchell se ne slaže sa mnom. Verovatno se ne slaže sa mnom zato što je on protiv toga što ja volim druge žene. Znači, on je homofobičan. I ona uopšte ne razmišlja o tome da je Peter Tatchell zapravo na njenoj strani. Nego ja sam uvređena zbog njegove izjave i zato on mora da se eliminiše. I doneta je odluka da se Peter Tatchell banuje sa svih britanskih univerziteta. Sledeći dan Richard Dawkins, već jedno poznato ime, je kritikovao Nacionalno studentsko udruženje i rekao da studenti koji smatraju da je Peter Tatchell homofobičan su budale. A na svom Twitter nalogu je napisao: studenti koji potiskuju predavanje ugledne naučnice zato što se ne slažu sa njom ne bi trebali da budu na univerzitetu. To su dve izjave sa kojima mogu da se složim kad je pitan Richard Dawkins, jer inače on je, da kažem, otac novog ateističkog pokreta. Sledećeg dana Nacionalno udruženje studenta je održalo debatu o tome kako mogu zabraniti Richardu Dawkinsu da predaje na britanskim univerzitetima, ali u tome nisu uspeli zato što je ugledan naučnik. Uspeli su samo da otkažu jedno njegovo gostovanje i da ne dužim dalje priču, na kraju je parlament dobio jedno pismo sa Harvarda u kom su predstavnici Harvard univerziteta objasnili njima šta vi radite, da li ste vi normalni. Mislim, malo lepše rečeno. Ako se slažeš sa mnom, ti si moj prijatelj. Ako se ne slažeš sa mnom, ti si protiv mene. To je narativ današnje kulture. Sociolozi kažu da preko 70% stanovništva u Evropi spada u jednu ovakvu kulturu, neguje ovakvu kulturu. Izazov sa kojim se suočavamo je sledeći: u jednoj ovakvoj kulturi u kojoj snažno utiču na nas sadašnje i istorijske uvrede. Koji odgovor nuditi? Kako živeti? Jer te uvrede formiraju naš identitet. Kada želimo pravdu, jer smo besni, nezadovoljni, ogorčeni, prevarimo sebe misleći da će sve biti u redu kada se pravda ispuni. I čovek sebi daje pravo da učini šta god sa verom da cilj opravdava sredstvo i ne zapita se da li će njegova dela učiniti veće zlo nego dobro. Pogledajte situaciju u crkvama. Žrtve jadikuju zato što im je nešto loše učinjeno. Sad, to može biti nešto stvarno loše ili mogu da umišljaju da je to nešto loše. I onda postaju šta? Postaju opresori. Zato što sam ja žrtva i zlostavljaju druge ljude zato što su oni žrtva. Kada pogledate istoriju, ratovi su često započeli zato što je neko uvredio nečiji ego. Neko je bio žrtva. Tu bih spomenuo jedan primer, Gavrilo Princip. Svi ga dobro poznajemo. Gavrilo Princip i njegovi prijatelji iz Mlade Bosne su negovali kulturu žrtve.
U osnovi njihovog narativa je bila Kosovska bitka 1389. godine i ta bitka je omogućila Turcima da krenu sa zauzimanjem teritorije Srbije. I onda zemlja je bila pod opresijom 500 godina i zahvaljujući Balkanskim ratovima, srpski narod je konačno slobodan, nisu više pod opresijom i prošlo je samo godinu dana i dolazi drugi opresor, dolazi Franz Ferdinand u Sarajevo, znate, baš na Vidovdan. Baš 28. juna 1914. godine dolazi Franz Ferdinand kada srpski narod slavi prvogodišnjicu da su slobodni. I onda Gavrilo Princip kaže, ma nemoj, sad si našao da dođeš, pa sad ćeš ti da vidiš. I upuca Ferdinanda sa ubeđenjem da samo radikalna dela dovode do slobode. Da pravda mora da se ispuni i način kako dolazimo do te pravde je opravdan. Negovanje kulture žrtve dovodi do jednog momenta koji je okidač Prvog svetskog rata, da je 20 miliona ljudi izgubilo život, a 20 miliona ljudi ranjeno. Zato što je neko rekao, ja sam žrtva. Koliko ćemo miliona ljudi žrtvovati mi kao crkva? U našoj crkvi zbog ovakvih ljudi, koji smatraju da imaju prava da budu opresori, da budu nasilni, verbalno nasilni, zato što su uvređeni. Koji smatraju da imaju prava da čine gluposti, zato što pravda mora da se ispuni. Danas očekujemo da se ispuni pravda, ali iza te želje često stoji ogorčenost, gnev i mržnja. Pokušajte ovu rečenicu da stavite u kontekst određene situacije u bilo kojoj zemlji. Kada narod se buni protiv nekog sistema, šta stoji iza te pobune? Da li stoji ljubav prema određenom sistemu? Ne, uglavnom stoji gnev, ogorčenost, mržnja. Dosta je bilo, ne želimo više. Uključite TV, pratite društvene mreže, to je ono što ćete videti. Pravda se priželjkuje uz ogorčenost, gnev i mržnju. I šta ako se pravda ispuni? I šta ako jedna vlast ne radi dobro svoj posao pa se ta vlast ruši? Da li će biti bolje nešto? Ne, zato što narodu ostaje i dalje gnev, ogorčenost i mržnja, koji se tako dugo gajili. A sada zamislite da pre želje za pravdom imate ljubav i saosećanje. Samo zamislite na moment. Kada se pravda ispuni, vama ostaje ljubav i saosećanje. Dr. Cornel West, profesor sa Harvard univerziteta, u kontekstu protesta na ulicama, je rekao, ljudi, nemojte zaboraviti, pravda je kako ljubav izgleda u javnosti. Pravda je kako ljubav izgleda u javnosti. Dr. Cornel West hoće da kaže da ako je želja za pravdom motivisana ljubavlju i saosećajnošću i pravda se ispuni, ostaje nam ljubav i saosećanje. Zato on kaže, pravda je kako ljubav izgleda u javnosti. I sada dolazimo do centralnog momenta ove poruke. Sad smo izvršili jednu analizu, kulturološku analizu. Pogledajte primjer Isusa Hrista. Isus Hristos je na krstu žrtva. On je na krstu, i u ovoj situaciji on žrtva, ali kako on reaguje na ono što mu je učinjeno? Šta izgovara? Umjesto da je ljud što su ga ispljuvali, iščibali, što su mu svašta govorili, umjesto da proklinje narod što mu je to učinjeno, šta on izgovara? Koja rečenica je promenila svet? Tatko, prosti im, ti ne znaš što pravac. Tako. Isus je želeo da se ispuni pravda, ali je ta želja bila vođena ljubavlju, milošću i saosećajnošću. Požrtvovanošću na kraju krajeva. Takvog Boga imamo. Video je zlo koje smo mi učinili, video je da to ne ide u dobrom pravcu, morao je nešto učiniti, došao na ovaj svet i umro je umjesto nas. I to znači Bog nas voli. To podrazumevamo kada kažemo Bog nas voli, što je bio spreman da oprosti, bez obzira koliko smo mi njega puta uvredili i koliko ćemo mi njega puta uvrediti. Jer
Njegova pravda je uvek motivisana ljubavlju, saosećajnošću i milošću. Bog nas voli. Biblija ne postavlja pitanje da li se treba boriti za pravdu. Šta više, mi smo pozvani da se borimo za pravdu. Na primjer, Zaharija 7:9. Pokušat ću da pročitam na makedonskom. Gospod nad vojskite zboruva vaka. Sudete spravedljivo i videte milostivi i sostradatelni jedni kon drugih. Vidite kako u istoj rečenici imamo i pravdu, i ljubav, i saosećanje. U istoj rečenici, ja ne znam da li to možete naći u novinama, u jednoj rečenici da imate ispunjena je pravda, a pored toga stoji i ljubav, i milost, i saosećanje. To ne možete. To Bog nudi. To hrišćanski pogled na svet nudi. Kako ovo funkcioniše zajedno? Ja bih voleo da vam ilustrujem. Kako ovo može da funkcioniše zajedno? Imate situaciju brutalnog silovanja. Pravedno je da nasilnik završi u zatvoru, je li tako? To je pravedno. Kako ljubav ima prostor u ovoj situaciji? Ljubav i saosećanje je moguće isključivo ako je žrtva spremna da oprosti nasilniku. I zašto je to važno? Zanimljivo je da kada žrtva nasilja prolazi kroz savjetovanje kod psihoterapeuta, žrtva nasilnika se uči da izgovara sledeće reči: ja nisam žrtva, ja nisam žrtva. I zašto psihoterapeut uči žrtvu da izgovara ja nisam žrtva? Ne zato što je nebitno šta je doživela, ne zato što prosto treba da izbriše iz svog uma šta je doživela, nego zato što psihoterapeut ne želi da ona gradi svoj identitet na tome šta je doživela. Zato što njen identitet nije da je ona žrtva, nego njen identitet je da je ona dete Božje. Ne žele da ovo iskustvo definiše identitet osobe koja je to prošla. Jer ako dozvoliš da te neko prošlo iskustvo proganja, taj nasilnik nije te oštetio samo u prošlosti, nego te oštećuje i danas i oštećuje te u budućnosti. Sve dok ti nisi spreman da oprostiš, da kažeš ja nisam žrtva. Dok sam pisao ovu temu, naišao sam na jedan članak gde zapravo video. Ima i članak i video je priključen uz članak. Video je iz sudnice kada majka koja je izgubila svog sina zato što je jedan ubica ubio njenog sina, stoji u sudnici i govori ubici njenog sina. I govori sledeće: ja tebe ne mrzim. Ne mogu da te mrzim. To nije način. Pokazivanje milosti je način. Opraštam ti. I videoklip pokazuje kako ona grli ovog čoveka koji je ubio njenog sina. Kako grli majku ubice. I to su jako emotivni momenti i ubica krene da plače. I kroz suze mu govori: Gospode, molim vas, oprostite mi. I to je jedna predivna scena gde vi vidite primer Isusa Hrista, na koji način Isus oprostio. Isti taj način je preuzela ova majka i prostila ovom čoveku. Naravno, pravda je morala biti ispunjena. Čovjek je bio osuđen na 20 godina zatvora, ali koliko je lepše da je pravda ispunjena kada imate u srcu ljubav i saosećanje. Lakše je i majci, lakše je ubici. Ja iskreno verujem da će se život ovog ubice transformisati. Da je transformacija započela u tom momentu. Sad zamislite da mi dok propovedam, ja dok propovedam, ovako razgovaramo i javi se Tome. Sad uzet ću za tebe za primjer, moram. I postavi jedno pitanje, ja kažem: pa Tome, kako je to glupo pitanje? Pa tvoj intelektualni kapacitet je jednak mikoplazmi koji je najjednostavniji organizam na svetu, ima samo 525 gena. Pa kako si mogao tako bez veze pitanje postaviti? Ili zamislite da se vi javite i da ja sam vama to rekao. Da li bi vas to pogodilo? Da svako javno prozovem. Kakav intelektualni kapacitet imate? Jel biste bili uvređeni? Da?
Odgovor, neki klimaju glavom, neki su iskreni, neki se plaše da mi odgovore. Pa da, bili bismo uvređeni. Zbog nekog razloga vi se uvredite. I nakon bogosluženja, kad svi odu, ostanete vi posljednji i onda me zaustavite kod ulaza i kaže, pa dobro, pa šta je to bilo? Ja kažem, to nije ništa, dobro, izvini, ajde idem ja. Jer bi vam značilo nešto moje izvini, oprosti? Jer biste mi oprostili? Da je onako usput kažem, oprosti. Da ili ne? Ne biste mi oprostili, šteta. Zamislite da vas na isti način uvredim, kažem, tvoj intelektualni kapacitet je jednak mikoplazmi i vi se uvredite. Ja nastavim da govorim i nakon 5 sekundi kolena krenu da mi se tresu. Ja padam na kolena i krenem da plačem i puzim do vas na podu, među klupama i dolazim do vas i kažem, ja ne znam šta me pogodilo, molim te oprosti mi. Jel biste mi tada oprostili? Da, vrlo zanimljivo. U svakoj kulturi kada se plati određena emocionalna cena, mi smo spremni da oprostimo drugom čoveku. U tome je razlika u evanđelju. Bog plaća cenu za naše oproštenje pre nego što mi tražimo to oproštenje. To je jedna velika razlika. Zamislite da dođete do mene sutra i pitate me, kakav je tvoj odnos sa Tometom? Nakon što si ga tako uvredio. Ja kažem, pa mi sam super sa Tometom, lepo se razumemo. A vi biste mislili da nešto nije u redu sa mnom, zato što znate da odnose nisu rešeni. Ali zamislite da sam uvredio Tometa sa katedre i onda Tome dođe do mene i kaže, slušaj, brate, ajde ti i ja odemo na večeru zajedno. Pa ja bih rekao, super, može, besplatna večera, što da ne, on časti. Ja. I odemo mi na večeru i mi ostanemo do kasnu noć i razgovaramo i otvaramo se, on se otvori pa se ja otvorim. I mi se povezujemo i u tom povezivanju ja shvatam kako sam ja Tometa povredio. Ja njemu kažem, Tome, ja ne znam šta me je snašlo, molim te, oprosti mi. I Tome se nasmeje i kaže, opraštam ti. Na takav način Bog oprašta. Bog priprema tebe da ti shvatiš da si pogrešio. On stvara atmosferu pomirenja, da ti na kraju kažeš oprosti mi. On ne okreće leđa od tebe, kad se ti setiš, dođi kod mene pa da tražiš oproštaj, nego te stalno zove. Dođi sa mnom na večeru. Hoću sa tobom da večeram. I onda u tom zajedništvu sa njim mi shvatamo, Bože, nije bilo uopšte u redu što sam činio. Oprosti mi. To je evanđelje. Kad ja izgovorim oprosti mi, ja prihvatam oproštenje koje mi je već ponuđeno. I ako me sledećeg dana sretnete i pitate kakav je tvoj odnos sa Tometom, ja mogu autentično da kažem, Tome i ja smo baš izgradili jedan jako lep odnos. I nema nikakvog preterivanja u tom odgovoru. Zato što je on stvorio atmosferu za pomirenje, ponudio oproštaj i ja sam rekao da, ja to želim. Na isti način Bog nudi to oproštenje, da li vi želite to oproštenje. Isus nudi oproštenje pre nego što mi tražimo. Isus nas izvodi na večeru, druži se sa nama i želi da mi shvatimo da nam je to oproštenje potrebno. To je srce evanđelja. To je Isus kao žrtva učinio za nas. Ovako opraštanje leči bolest koju smo razvili kao društvo. Ja nikad nisam bio taj tip koji se lako vređa. Zapravo, posle sam jako imun na svaki komentar, na svaki pokušaj uvrede. I ja preko svega vrlo lako pređem i nastavim dalje. Uopšte me ne pogađa, ali pre 2 godine sam doživao jedan moment kada me jedna osoba toliko uvredila da meni trebalo nekoliko meseci da se pokupim. Imao sam puno negativnih misli prema toj osobi. Baš puno. Dok nisam postao svestan da nešto nije u redu i moram hitno da se lečim, duhovno da se lečim. Nekada nas neko uvredi i to je kao kad se ogrebemo i to prođe u roku od dan, 2, ali nekada nas neko uvredi da zadobijemo otvorene rane.
I ako vi ne odete kod doktora, ako vi ne odete na pravo lečenje, rana će se inficirati. Isto tako i emocionalna rana može se inficirati ako se ne tretira na pravi način. Voleo sam da pričam negativno o toj osobi. Imao sam osjećaj da razumevanje koje dobijemo od drugih ljudi, zato što drugi ljudi su zauzeli moju stranu, jer ja sam žrtva, znači oni se slažu sa mnom, znači oni su moji prijatelji, svi koji se ne slažu sa mnom nisu moji prijatelji. I ja sam smatrao da to leči ranu, ali zapravo to je zagrejavalo ranu još više, zato što oni se slažu sa mnom da je ta osoba loša. I onda jednog dana čitam Hristove reči i naiđem na jednu rečenicu koju sam pročitao mnogo puta, ali nikada me nije pogodila kao u tom momentu. Ljubite gi svojte neprijatelji i molite se za oni koji ve gonat. Molite se za one koji su vam naneli najveće povrede. Ne onako usput, Bože, ako baš želiš ti blagoslovi tu osobu, nego molite se za te ljude kao što bi se molili za sebe ili za svog najbližnjeg. Isus nigde nije rekao moli se za svoju majku, moli se za svoje dete, iako je to vrlo važno, ali kada čitamo Isusove reči uvek naglašava najvažnije stvari. Ako Isus kaže molite se za neprijatelje, molite se za ljude koji vas progone, govori sa razlogom. I koja treba da bude moja reakcija na jedan takav izazov? Pogledajte šta kaže David u psalmima. To je psalam 35, od 11. Možda neko može da čita 11. i 12. stih. Psalam 35, 11 i 12. Može. Nepravedni svedoci stana ne prešuvat za ono što ne zna. Mi vraćat zlo za dobro, moja duša zapadja v osamenost. Znači, za dobro mi zlom plaćaju, dušu moju u bedu guraju. To čine okrutni ljudi. I koji je Davidov odgovor na nepravdu? Koji je Davidov odgovor na uvrede? Molim te, čitaj dalje 13. i 14. stih. A jaz nose vrekište, koga ti je bea bolni, je izmačuva svojata duša so post i molitvata mi se vraćaše vo pazuvata. Obikolovav taže, kako za prijatelj, za brat od taga se navednav tako onoj što žali za majka. Znači, on se molio za svoje neprijatelje koji su njemu želili zlo, kao za brata, i postio je. Mi smo pozvani da se molimo za ljude koji su nas uvredili. Kao kad se molimo za nas same ili za najbliže. Ali ne, kao što sam rekao, ne onako usput, nego, dragi Bože, blagoslovi tu osobu izobilno. Daj toj osobi i mudrosti, daj toj osobi ljubavi, pokaži tvoj ljubav toj osobi, otkrij se toj osobi. Neka ta osoba hoda toliko blizu sa tobom koliko je to čoveku moguće. Budi uz nju, budi uz njega. Molim te, Gospode, blagoslovi ga zdravstveno, blagoslovi ga finansijski, blagoslovi je u svakom smislu. To je teško, ali to je ono što leči ranu. To je ono što izlečio moju ranu. Ja sam zalepio na zid u dnevnoj sobi ime te osobe od koje sam doživao uvrede i molio sam se na taj način, kao malo pre. Ja ne znam šta je ta osoba doživjela za vreme te molitve. Ne mogu nam mnogo da računam zato što sam je ponovo sreo nakon 2 godine i nije htela da razgovara sa mnom, ali ja znam da sam ja doživeo kompletno izlečenje i da sam uspeo pozitivno da razmišljam toj osobi, a ne da budem ogorčen nekoj negativnosti. Bukvalno su bile osvetljene sve pozitivne osobine te osobe umjesto onih negativnih. Dakle, prvi korak je molitve. Najidealnije je ako preostaje i posljednji korak, a to je prići toj osobi radi pomirenja. Ne prići onako, ti si uradile to i to, ali ja ću ti oprostiti zato što sam tako dobar hrišćanin,
nego kao što su spominjali Tometov slučaj, prići i ponuditi oproštenje, čak izvinuti se. Molim te, oprosti mi zato što sam gajao negativne emocije prema tebi. Da kreiramo jednu atmosferu pomirenja kao što Bog kreira jednu atmosferu pomirenja. Zašto mi prilazimo Bogu i kažemo oprosti mi? Zato što On stvara takvu atmosferu da mi priželjkujemo da kažemo oprosti mi. Na isti način treba da stvorimo jednu takvu atmosferu pomirenja za ljude koji su nas uvredili. Ne da kopamo po prošlosti i da vadimo prljav veš, nego da stvorimo atmosferu pomirenja. Po mom mišljenju, a zauzimanje takvog stava, zauzimanje takvog pogleda na svet, koji je izuzetno hristocentričan pogled, koji je izuzetno centar hrišćanstva, ovo praštanje, ovakvo praštanje, ovakva atmosfera pomirenja će istinski promeniti ovu našu kulturu i ovaj svet. Amin.